Ja bih samo pomenula da od početka pandemije, zaista, već ja moram to da kažem, sećam se 20. marta, dobro se sećam datuma, ambasador Fabrici i ja smo, dakle, na samom početku pandemije odmah seli i prenamenili sredstva, sećam se, bilo je 7 miliona evra iz IPA fondova koje smo odmah prenamenili za potrebu nabavke medicinske opreme, tada maski i svih onih u prvoj toj fazi talasu pandemije neophodnih medicinskih sredstava. Kasnije smo, naravno, u dogovoru sa komesarom Varhejem prenamenili čak 93 miliona evra, dakle, iz IPA fondova nekih sredstava koja nisu bila alocirana i nisu bila utrošena i zaista iz tog novca, što se tiče urgentnih nabavki, tada i maski, platili smo letove kojim smo nabavljali opremu i naravno značajan deo novca iz tog paketa će biti usmeren na ono što jeste ekonomski oporavak. Prema tome, zaista smo radili mnogo sa Evropskom unijom, podsjetiću da je Srbija među prvim zemljama koja, iako nije članica Evropske unije, donirala 2 miliona evra za istraživanje vakcine kada je to bilo, dakle, pre nekoliko meseci. Kasnije smo još 100.000 evra donirali na poziv predsednice Evropske komisije Ursule von der Leyen. To naglašavam zato što čak i neke evropske zemlje su, čini mi se, sa nešto manje sredstava nego što je Srbija učestvovala u ovom programu. Očekujemo kroz COVAX mehanizam, s obzirom da je juče komesar Varhelyi najavio da će biti dodatnih 70 miliona evra bespovratno preusmereno za Zapadni Balkan za plaćanje, dakle, vakcina koje smo naručili preko COVAX mehanizma, a koje će nam biti dostupne kroz kontingent, dakle, neke od zemalja članica, pa ćemo moći preko njih da kupujemo i nadamo se i očekujemo da će to biti u isto vreme kada to bude i za sve zemlje Evropske unije. Dakle, ipak ova saradnja zaista funkcioniše, postoji i ja još jednom želim da naglasim da svi zajedno radimo, dakle, i u Srbiji, naravno sa delegacijom Evropske unije, ali i da Evropska unija zaista pokazuje da i Zapadni Balkan tretira kao ne samo svoje susedstvo, već zaista kao partnere i zemlje koje su u pristupnom procesu i smatram da je to zaista jedini ispravan način da pokažemo privrženost i, dakle, solidarnost u okviru Evropske unije i našem evropskom putu, a pre svega imajući uvek prvo i jedino, dakle, na umu, a to je zdravlje i zdravstvena bezbednost naših građana.